U Srbiji je zvanično počela imunizacija protiv sezonskog gripa. Dovoljne količine vakcina su distribuirane i širom Staropazovačke opštine, a direktorka Doma zdravlja u Staroj Pazovi, doktorka Svetlana Dudić, ističe da je prethodnog dana tokom preventivnih zdravstvenih pregleda već vakcinisano 96 osoba. Vakcine ima u dovoljnom broju u svim službama i u Staroj i Novoj Pazovi i u Podunavlju, i tako da krećemo sa vakcinacijom. Vakcinacija je krenula već i danas redovnim putem. Potrebno je samo da se pacijenti jave svom izabranom lekaru da bi se to i evidentiralo, upisalo i da prosto se vakcinišu protiv sezonskog gripa. Kada su u pitanju mladi, doktorka ističe da mogu da se vakcinišu, pogotovo deca koja boluju od hroničnih bolesti, ali evo ko bi najpre trebalo da bude na spisku. Vakcinu preporučujemo zapravo da prime osobe koje su pod određenim faktorom rizika. To su pre svega hronični bolesnici, bolesnici znači koji boluju od srčanih, kardiovaskularnih bolesti, hroničnih opstruktivnih bolesti pluća, sve starije osobe preko 65 godina i osobe koje imaju neku vid autoimunog oboljenja mogu isto da prime. I preporučuje se zaista u svim kolektivima osobe koje rade, znači u školama, zdravstveni radnici u vrtićima, da prosto prime tu vakcinu i da jednostavno budu zaštićeni, jer znamo da ipak i taj virus gripa i te kako može da ima svoje određene posledice i da nije baš tako bezazlen. Nalazimo se i ispred centra za hemodijalizu i naši dijalizni pacijenti redovno isto primaju vakcinu protiv gripa i tako da zaista imamo jedan lep odziv i veliki odziv. Za razliku recimo od vakcinacije koje smo imali akciju protiv HPV virusne infekcije, naravno kod dece, ali zaista negde i mora da se mnogo više priča i razvija svest u preventivi i onda ćemo imati i uspešniju vakcinaciju. U kojim slučajevima vakcina ne može da se primi? Ukoliko je taj pacijent alergičan na neki od sastojaka te vakcine ili ukoliko je ranije imao neku težu anafilaktičku reakciju ili alergijsku reakciju, ne mora biti anafilaktička, ali alergijska neka reakcija, mora ipak malo da se proceni. Ukoliko je u pitanju akutna infekcija, takođe to su neka stanja koja zahtevaju ipak da se pripazi i da se možda odloži za nekih nedelju dana ta vakcina. Vreme neophodno za sticanje imuniteta, kako ukazuju iz Instituta Batut, je 2 do 3 nedelje nakon vakcinacije, a postvakcinalni imunitet varira i traje od 6 do 12 meseci. Iz toga proizilazi potreba vakcinacije svake godine, kao i zbog variranja sojeva virusa gripa.